Mora, kakvi problem? S golfom problemi? Mislim, možda sam menio 2-3 puta letvu volana jer ja brže vozim, pa onda se haba i šta ja znam, možda amortizer jednom, dva put, prespojio plus i minus, zapalio mi se u vožnji, pa sam celu karoseriju morao da menjam. Šta ja znam, jednom sam celu glavu motora, dva put ceo motor. Amortizeri, osovina, ja često vozim dinje i lubenice iz Martinaca na pijacu i dešava se, ali inače on radi besprekorno. Možda sam jednom, evo, menio i auspuh i to je to. To je taj auto, 30 godina ja njega vozim bez ikakvih problema.